Доброе утро. Доброе утро. Люди мои, поздрав из Горни Вишнице опет. Kiša je napokon prestala. Mislim da će sunce izaći, ali vidjet ćemo, pošto je još maglovito. Barem na telefonu prikaziva da će biti sunce. Kako spavala ti? Super. Jo, ja sam sanju gurmašicu Jana napravila. Aha. Tako ti da, orehi pobijaš mi? Sad ću ja orahe natući, izvadiš trijezgu, da, a ti ćeš napraviti gurmašicu. A Fatima je grah već stavila da se kuha steljetine grah. Onaj. Imam još neku kuhati, njega sam rana kuhala. Ljudi, govori meni Fatima i Jana jutru. Aj ti budi naš rob. Kakav reko rob bu? Ajde kaj je samo danas. Radiš ono što mi hoćemo. I tako evo, prvo ću čekat da napravi gurmašicu pa onda će raditi rob. Vidjet ću, pokušat ću da uradim ono sve što one hoće. S tim da imam u planu jednu jako dobru igricu. Biće jako zanimljivo. Bože, što ću ti jedno u galeriji, što se išao za igra? Vidit ćeš ti, hoćete da budem rob, sad ćete vidjeti kako se igra, igra. Onaj. Na poli? Ti ćeš znat sama napraviti urmašicu, ovo će biti prvi put da praviš urmašicu. Nema mami. Mislim, onaj put si napravila, ajde mama bila. Sad nema mami. Znači, sama pravi. Hrašo, pa probuj. Ajde, vidit ćemo. Uglavnom snimamo urmašicu danas kako ja napravi s orasima. Onaj, šta Fatima ti misliš? Za če? Za hrmašt? Za sve. Pomislim da će hrmaštu i to super. Vidit ćemo. A graje nakuha se, hljeb još ispeći. Danas mama ručak. Ja dva dana oču grah, vi nešto izmislite drugo. Aha. I će telefon da im tati. Я думаю, если я пить вот эту зеленцу сделала, то вот это сладкое у меня тоже получится. Видеть чему? Ничто я не знаю. Видеть чему? Не знаю, я, каже, на кулаку. Сачему мы, значит, люди, снимаем данас Яну прави гурмашицу сама. Без мене, без Фатими. Прави гурмашицу, ради тесто, прави све гурмашице, додай орахе. Onu mustru gore, ono rende pritisni, da ono ima šaru, isto Savina guma. Tako da vidit ćemo kako će to sve da ispadne. Grah evo već se kuha uveliko, salata imamo svakako raznih. Htjeli smo danas da ljudi farbamo gume, ali nije još to vrijeme. Čekamo barem sunce da izađe, vjerovatno sutra. Farbe smo već kupili, vidjeli ste, tako da iće farbanje cvijeća vjerovatno sutra, jer još mi ovo vrijeme nije zato farbanja, kišovito je, maglovito, tmurno. Vjerujte da ovo vrijeme ono samo za spavanje, leze spava i to je to. Jutro kad sam progledao, ja sam se probudio odmah. Ono je, no šta sam primijetio? Što? Bogaj, kad ti spavaš, ti zatvoriš oči. A što mi je zatvorite mi ovo zanje spadio tako? Ne znam, Boga, sam vidio sam sinoć, sam pio vodu, ti spavaš, a zažmirilo ovako. No, to normalno uopće? A ti kak spiš? Ne znam. Zatvorite mi ovo zanje ili sad... Napolo otvorene. Čudno je to meni. Ja, kak sam vas dvije ovdje sjedinio, ja uvijek ovako spavam. Aha, i smutraš, da, karoče, jer je to kuda pošao. Ne znam. Da te ne buble. Ne znam ja šta morate uravati. Što tam naše galerije proizvodi? Pa vaše ludorije ti, svakakve. Šta ja znam. Oooo, šta je tebi? Da vidimo koliko si zapamtila. Šta ti je potrebno za hurmašicu? Aha. Šećer. Šećer. Ulje. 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 Orehi. Orehi. To i veverca zna, hajda. Šo dalje? Muka? Brašno. Brašno. A šo više?
Да, у меня записано все. А Йоя не иду. Йоя, да. Йоя иду, ага. Да. Чу Йоя иду, может. Да, идут. Иду. А у матерна лазба за Йоя, да вам донесе. Нема везе, оде, но доли узмем исто да е моје. Neće meni, ja nam ništa neću. Ну, у меня все записано, ты не переживай. У меня листочек, все там подписано. И так, как должно быть. А это ведь чего? Написала. А не скажу, где листочек. Потому что... А? Не. За то, что ты наложила вату. Вату положишь, задавай листочек. Критично, да. Да. Такое. А ты что будешь делать? Я? Да. Я буду... Smislio sam jednu ovako zanimljivu igricu, to ćemo snimat, malo da ljude nasmijemo i bit će ovako zanimljivo. Znači, neću sad ništa da otkrijem, kad počnem snimanje te igrice, prije početka ja ću sve reći kako igramo, koja su pravila i tako to. Tako da igramo ja, Fatima, ti i to je to. Znači, biće, znam da će sam biti zanimljivo, 100%. Ne znam koliko je ljudi pratilo onaj, ali sam vidio da je pratilo našu igru Gradovi i sela, kad smo tražili državu sa B i Jana nam kaže Budimpešta. Ljudi moji, još i danas do nas smije. No i što? Jako zanimljivo, jako zanimljivo. А ну знаешь, когда так знаешь, сидишь. А вот когда начинаешь играть, что-то я все исту, мысли... Я не знал ауту. Я сакратно знам, а так будем писать, потому что не имею пойма. Ты что вообще ничего не понимаешь? Его имя напишем, там по вочекам, нам под ним он должен бегать. Как он нам под и такой пишет. Углавном видео сам, да люди прати и пишут нам, коя слова доставляемо и тако то. Тако да че бити ти игара, гуме као гуме, реко сам веч, ка буде сунце лепо. Jer ako ljudi gumu ofarba, možda se i osuši brzo. Onda ćemo čekat sunce da farbamo gume, da to bude sve par excellence, što bi rekli. Jučer sam dobio još slika, pošto stvarno puno slika dobivamo za cvjetnjak od guma. Dobio sam da je čovjek posadio ljudi krompir u gumu. I ne treba ga ni kopat ni ništa. Kasnije kad je digao on u gumu, ispod krompira, što bi rekli u nas, a mašava koliko krompira. Tako da ćemo u jedno 4-5 guma staviti krompira. Ну да, прикольно, вышел, так травку пощипал, вот так вот. Я нисам знал, али ону, как сам видел синуще, посвакала час, людно. А оно исто, оно что је она жена послала, овим путем се захвалјујемо. Стварно има... Има... To sve nešto dobro, kako žena pravi cvjetnjak od guma, koje boje koristi, ljudi moji, to je za ne povjerovat. Meni je jednostavno, ostao sam bez riječi, dobio sam puno ideja kako da to napravimo i napravit ćemo. Uglavnom, pratite nas, budite uz nas i pratimo danas Janu kako će da... Napravi hormašicu sama, apsolutno sama. Ja ne znači, pravi. Ja i Fatima vamo sjedimo, ona pravi hormašicu. Не, ну это вот нормально, вот это. Они будут сидеть, отдыхать, что? Кофе пить. Я ведь свой средла скоро, я имею вот что-то лиспать, прихватить. Не, я насчет вот этого, скажи, компира, вот это хорошая идея. По-доброму, есть. В гуме посадить, знаешь? Выжил так травку, раз-раз-раз, они стоишь... А люди ягоды сады в гумам. Да. Ягоды. Posadi one mjesečarke, ako su svaki mjesec, ono, uzimaš i jediš. Jer ne znam što, ali naša valjda guma je obla, vidjela si. I kad ti poliješ vodom, valjda čuva vlažnost, šta ja znam, tako da žile imaju uvijek da piju i uvijek bude nešto dobro. A dok u zemlju kad ono posadiš i zaliješ, nema to odred dole. Pašlo sebi i sve visahlo. Zato ti kažem. Pokušat ćemo, vidjet ćemo, pratit ćemo reakciju i ljudi, snimat ćemo sve, kako će tu sve ispast, da li će tu biti krompira ili neće, ili će samo biti stabljika, ali ja mislim da bi trebala biti. Po onoj slici što sam ja dobio, vidjela se, ono je 100%, znači bit će krompira. Sad ćemo sačkat Arnela da nam donese jaja,
I da nam ja napravi hurmašicu, poslije hurmašice ide igra, ljudi, imam igru. Znači, nećete vjerovat, na što smo sve spremni. No se ravno, te buš pomagat. Što ću pomoć? Čitat buš, mnje to bude što za čem idjot. Dobro, aj čitaš ti, pomoć ti čitane, samo ti rodi ostalo. Što će ti pomoći čitati nekom? Čitati, kako, ну, što надо кидать? Ага. Туда. Я был. Так вот, то... Вас двое. Onaj, to bilo to, ljudi, što se tiče naše jutarnje kafice, budite uz nas za dalje, jer kao što smo već rekli, imamo, ja napravio hurmašicu, imamo te neke igrice, imamo Fatijin grah i domaći hljeb, grah je s teljetinom, da se naglasi, da znate, onaj, da ne bi neko rekao nema mesa, ima mesa, ima, Boga mi sluhog i nešto nema u njemu. Onaj, tako da pratite nas, ljudi, bit će ti igara još, i gradovi, i sela, i svašta nešto. Limone u nas jest? Veliki pozdrav iz Gornje Višnjice.